Branislav Mihajlović, poreklom iz Vranja, koji godinama živi i radi u Francuskoj, je jedan od vozača koji ne želi da rizikuje i koji uvek parkira automobil tamo gde treba. Živim u inostranstvu i kod nas je takva kultura. I zato ili ovde parkiram kola i uvek platim jer je najlakše tu, ima mesto, ili kad ostavim kola tamo negde platim, pošaljem poruku, obavezno. Tako smo navikli. Iz parking servisa kažu da je uređen sistem parkiranja u gradu. Ima i onih koji pokušavaju da se prošvercuju i ne plate parking, ali to je nemoguće, jer kontrolori svakodnevno obilaze parkinge i proveravaju da li je uplaćena SMS poruka. Imamo sektore o koje smo raspoređeni i obilazimo parkinge. Znači, imamo aparate koje nosimo sa nama, znači, i svaki ko se parkira može 15 minuta da stane. Znači, može da se parkira 15 minuta, nakon 15 minuta mora da plati ili da pomeri vozilo. Što se tiče cena parkiranja, nema drastičnih izmena. Mesečna karta u crvenoj zoni za fizička lica iznosi 1600 dinara, dok je za pravna lica 3000 dinara. U žutoj takozvanoj drugoj zoni cena mesečne karte za fizička lica je 1200, dok je za pravna 2500 dinara. U narednih nekoliko meseci cena stanarske karte, odnosno mogućnost da stanari zgrada parkiraju u ulici sa adresom boravka, koja je zonirana, iznosi promotivnih 340 dinara na mesečnom nivou. Stanarske karte ne važe za ulicu Kralja Stefana Prvovenčanog. Aktivirali smo pauk službu, znači uličnu naplatu, naplata parkiranja na javnim garažama, po javnim garažama i to je to. Ovih dana očekujemo znači da krene horizontalno obeležavanje u ovih 11 ulica koje su predviđene za proširenje tih parking mesta i promenu režima saobraćaja, znači tu su jednosmerne ulice plus parkiranje, tako da očekujemo malo povećani obim posla. U planu je i nabavka novog pauk vozila koje će moći da podiže teže automobile, tako da u buduće ni luksuzni automobili i džipovi neće biti pošteđeni kažnjavanja i odnošenja zbog nepropisnog parkiranja. Pauk vozilo sa kojim raspolažemo je staro, dotrajalo, ishabano, izvoženo, da tako kažem, i malog je kapaciteta. U stvari, taj kapacitet se odnosi na težinu koju može da hidraulika ponese, podigne i da to bezbedno vozilo odvezemo do mesta depo. Parking servis trenutno ima 42 upošljena radnika, 32 je u stalnom radnom odnosu i 10 na određeno vreme.